Na tromeđi opština Trstenik, Vrnjačka Banja i Aleksandrovac nalazi se selo koje već nekoliko godina privlači sve veći broj domaćih i stranih gostiju. Ni malo slučajno. Na desnoj obali zapadne Morave i brežuljkastim padinama šumovite planine Goč i na 20 minuta od turističkog centra tog kraja Vrnjačke Banje ušuškalo se selo Brezovica. Baš tako, prava reč je ušuškalo, jer je dovoljno blizu svega, a opet sasvim daleko za one koji su željni mira i netaknute prirode. Svima koji se upuste u ovu avanturu prvo će pažnju privući brojne krečane pored puta. Nekada se u ovom seocetu svaka porodica bavila vađenjem kamena iz obližnjeg majdana i pečenjem kreča. A danas ih je tek nekoliko. Ali i dalje ove, rekli bismo laički, male pećine podsjećaju na prošlost i pretke današnjih meštana. Naš prvi domaćin jedan je od onih koji su rešili da se odmetnu iz stega tog drevnog zanata, ali je opet na meti svi koji posete njegovo rodno selo. Već na prvi pogled jasno je i zbog čega. Gajim jelene, lopatare i mufone. Volim ih, gajim ih, to mi je hobi. Ja sam nekad gajio srne. Prvo sam počeo sa srnama. I imao sam nekih 13-14 komada srna i sve su mi naprasno za par dana uginule. I onda sam se opredelio na jelene, lopatare, zato što su mnogo otporniji i zato što mogu mufoni i jeleni, lopatari mogu zajedno. Da ovoj družini ništa ne bi falilo, gospodin Goran stvorio je idealne uslove za njihovo držanje. Pa ovde ima ova dva ribnjaka, oni bukvalno da bi divljač imala konstantno vodu. Znači na prvo mesto to. Drugo, imam tu neku pumpu koja izbaca vodu odatle, meni za svoje potrebe i za potrebe vidite da je cela livada sa prskavicama. Znači za divljač da u slučaju da bude jakog sunca, cela livada se pokrije sa vodom i uvek je zelena masa. Nešto manje od 3 hektara ukupno je ograđeno. Imaju šume, imam nešto malo hrasta i bukve i tako da imaju malo žira, što im je dobro za, kao dohrana. Iako je naša novinarska ekipa bila naoružana strpljenjem, nažalost vreme u koje smo stigli i najjače sunce nisu bili naši partneri, pa smo jelene lopatare i divlje ovce muflone videli samo iz daleka. Zato ako planirate put u Brezovicu, poslušajte kada je pravi tajming za posetu ovoj oazi. Ujutru su na paši i uveče su na paši. Kad su na paši, tad može da ih vidi svako. A ako su vaši mališani ljubitelji pecanja, bez brige. I za to Srejići imaju rešenje. Deca vole da pecaju i ubacio sam im malo bele ribe, malo šarana, imao je krkušice. Koliko god da reka nadođe, uništi ribe ili tako, uvek tu ostaje jedno jato koje može da uđe u reku i da izađe iz reke kad god hoće. Naš predlog je da se nakon susreta sa jelenima, lopatarima i muflonima malo rekreirate. Na raspolaganju su vam staze voća, ljubavi i vina. A kada se umorite, nema boljeg mesta za odmor za dušu i telo od etnosela Rakezići, koje nije poput drugih sličnih kompleksa izniklo preko noći, već dugo i ponosno čuva istoriju tog kraja. Objekti su već postojali, samo su malo preuređeni. Ima ovaj, na primjer, kuća stara 102 godine. Ova dole muzej gde je 150 godina, a ova kuća je doneta sa strane, ovde je samo montirana, stara je preko 200 godina. A kada gosti dođu, gospodin Ivan se trudi da sasluša i ispuni njihove želje. Mi u stvari ovde preferiramo sad što je u modi u svetu, agroturizam. Sve više i više gostiju dolaze i traže da učestvuju u radovima. Sad da li žele da beru maline, da li žele meni da pomognu kod cveća ili tako. Znači samo bilo šta, samo da im nađem neki posao. Ono što ostavlja bez daha sve koji posete ovo etno selo je izgled bašte. Zato najviše vole da provode vreme na polju. Pa ulažemo dosta, kako da kažem, ljubavi. Zato je ovako lepo. Evo, samo smo posadili prošle godine 105 ruža. Evo, pogledajte sad, tek će da budu kako treba. Dobili smo nagradu od opštine za najuređenije ugostiteljsko dvorište u opštini Trstenik. Oni koji odluče da prenoće, opustit će se u sobama poput onih u bakinoj seoskoj kući u kojoj dominira miris lekovitog bilja, a već ujutru očekuje ih bogata gozba. Obavezno za doručak, znači ili gibanica, kačamak, neki razni domaći omleti, sir, kajmak, kiselo mleko naše. Ima tu još dosta stvari. Za ručak se obavezno daje naša teleća čorba
onda jedan dan imaju sarmu, jedan dan teletinu ispod sača, jagnjetinu ispod sača i za večeru srpski neki roštilj, piletina, ćevapi, kobasice. A ukoliko nešto od delikatesa hoćete da ponesete sa sobom, bit ćete na slatkim mukama. Imamo razne domaće proizvode, kao što su domaći sokovi od maline, od kupine, od jagode. Imamo isto tako slatka. Imamo domaće rakije, šljiva, kajsija. Imamo malinovaču, imamo baš veliki izbor domaćih rakija. Gosti sa strane uzmu, kupe po nešta, ponesu. Za Beograd, za Novi Sad, Niš, Leskovac, pomenuo sam te gradove jer iz tih gradova smo imali najviše gostiju. U etnoselu Rakezići primaju i državne vaučere za odmor u našoj zemlji. Tako da oni koji planiraju da iskoriste ovu pogodnost ne bi trebalo da zaobiđu Brezovicu i za njih gospodin Ivan ima jasnu poruku. Ako traže pravu prirodu, odmor, mir, tu smo mi. Sve ste čuli. Brezovica sa svojim srdačnim domaćinima i brojnim aktivnostima vas čeka. Za koje ćete vi da se opredelite stvari je vašeg ukusa. Ali ne zaboravite da upoznate ovog leta jedno od najlepših sela u centralnoj Srbiji.